Šljive su zrele i mekane i taman su za pekmez. Pekmez ili džem, ne znam razliku. Ako neko zna, pišite mi u komentarima. Najlepši pekmez je od šljiva požegač. Ovo nije požegač, ovo je stenlejka, nisam našla požegač. Lepo ih operite i stavljajte ih na suvu krpu, jer pre stavljanja u šerpu šljiva mora biti suva. Ostatak vode pokupite ubrusom. Pripremila sam vodenicu za meso, ja tako volim da meljem u njoj, nisam pravila u blenderu, previše će možda da se usitni, ne znam. Ja to odmah radim, čistim koštice i stavljam u vodenicu. Kad se napuni, meljem. Evo, napunila sam vodenicu i sad meljem šljive. Izrada ovog pekmeza nije uopšte teška, stvarno. Ja sam napravila malo, da imam za kolače, za mazanje. Uvek ga je lepo imati u kući. U šerpu sipamo samlevene šljive. Nisam ih ljuštila. I sad polako kuvamo pekmez, sve sam sipala. Eto, toliko mi je ispalo i kad je pekmez lepo zagrejao i počeo da vri, stavila sam šećer. Na 2 kg šljiva ja sam stavila oko 600 g šećera. Ne volim da mi bude mnogo slatko. Evo ga pekmez. Polako se kuva. Kuvao se sve ukupno sat i po do 2 na laganoj vatri. Pazite da ne zagori, da ne izgubi svoju lepu boju. Nije ništa teško, napravite, imajte. Ko zna šta stavljaju ove tegle što kupujemo po prodavnicama. Treba da pratite da se vidi dno. Znači, kad se vidi dno pri mešanju, prvo dobro promešajte i onda vidite, već pomalo se vidi dno. Još malo i evo sklanja. Pekmez ja volim da ostavim malo ređi. Ako volite malo gušći, kuvajte još jedno 15 minuta. Muškarci bi rekli, greota je šljive trošiti u pekmez, ali i to mora da ima malo u kući, ne samo rakija. Vidite kako mu je divna boja. Prelepi, on će sad da se stegne dodatno kad se ohladi. Pripremila sam od 2 kg šljiva, ispali su mi 2 tegle. I punim ih vrućim pekmezom. Vreo odmah, nisam čekala ništa. Pa će da vidite sad. Evo, lepo zatvorite teglu. Uzmite poklopac. Malo ga okrenite ulevo, pa onda udesno. I onda ga čvrsto. I okrenite teglu i tako će on da se pasterizuje. Stavila sam ga na jednu tepsiju, pokrila s tornjakom i ide u rernu, u hladnu rernu, samo zatvorite rernu i ne dira se do ujutru. Hvala vam puno što pratite moj kanal. Pripremite pekmez, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.